To je divno. Znao sam da mogu računati na tebe. Hvataj, Ema. Kaciga će ti biti potrebna. Kaciga? Ali šta će mi? To je vrlo čudno. U redu, stavit ću je za svaki slučaj. Glava mora biti zaštićena. Upravo si, Ema. Opusti se i nemoj da brineš. Ne očekujete ništa opasno. Ovo liči na Skittles. Izgleda da sam pritisnula srećno dugme. Blago meni. Super. Nastavi, Zak. Mislim da mi kaciga više neće trebati. Nema ništa strašno u bombonama. A uz pomoć kacige mogu da skupljam bombone. Jao, za malo nisam zaboravio nešto. Dobiješ ljute bombone Skittles. Ne zaustavljaj se, Zak. Treba mi još bombona. Izvini, to je to. Nemam više. Uživaj. Pa dobro, nije ni to loše. Mislim da će mi biti dovoljno. Jao, ova bombona svetli. Nikad nisam vidjela tako nešto. Super. Vjerovatno je mnogo ukusna. O da, odlične. Želim još bombona. Jao, šta se dešava? Zašto sva gorim? Ne razumem. Glava će mi pući. U pomoć. Joj, nije trebalo da se približavam. Dakle, za to mi je